Kod nas se svake godine posle vaskršnju službu organizuje dvoboj s jajima. Tu se skupi celo selo, pa se svi tucamo. Kako nam bude za Vaskrs, tako će da nam bude cele godine. Pa to važi za Božić. I za Vaskrs. Tako Živana i drži svoju poziciju, tati, tuca, sve redom. Šta ćete bi pevac? Da pozajmimo Živani mandarinu. Misliš da ukrademo? Daleko bilo. Čedo, ko spominje krađu na veliki petak? Nek dvoboj jajcima, donjevrcanska tucijada, počne. Evo, neka počne, neka počne. Popadija, petak. 22. Premijerno na Prvoj.